mrziš? Pa nešto je se mi nekad nešto uradimo, kao se tu žatkamo i onda on plače i ja plačem nekad. A onda baš 100 puta i onda, a znaš šta, mi kad smo bili na letovanju, ja i Vanja, kad uvek legnem u krevet, on plače za mamu. I onda treba neko da mu kaže, na primjer Strahinja. I ja mu kažem, Vanjo, nemoj da plačeš. I ja i Strahinja uopšte ne možemo da spavamo. A onda prošli put i meni Strahinja bio zgodan, nema da radim mamu. Mnogo je dosadan. Sljedeći put kad budeš bio kod mene na letovanju, moći mi će da plaća. Sljedeći put kad ideš na leto, ja idem na tvoje leto. I znaš šta? Bilo ko da te pita, znači sedim pored tebe i pratim te i sve te trebam da... Moram da te pratim, šta da ti radim? A ima tamo i mi na letovanju smo jeli med i krem. A ja ću da kažem da imam alergiju i baš me briga. I ja ću da kažem, izvini, kako se ne, kako imam kliknemo, gde učitelj, kako ti se zove? WhatsApp i Tijan.